Zbog požara koji je izbio na vojnom poligonu u Kirovskom okrugu na Krimu, planirana je privremena evakuacija oko 2000 ljudi u toj oblasti, saopštio je šef administracije Krima Sergej Aksionov. Planirana je privremena evakuacija stanovnika iz 4 naseljena mesta. Saopšteno je da je u vezi sa požarom formiran krizni štab kojim rukovodi Aksionov, prenosi TAS. Ranije su ruske vlasti saopštile da je autoput Tavrida, koji povezuje luku Kerč u Azovskom moru i grad Sevastopol, zatvoren zbog požara koji je izbio na poligonu u Kirovskom okrugu na Krimu. Uskoro će biti objavljen alternativni putni pravac automobilskog saobraćaja, napisao je on, prenela je agencija RIA Novosti. Reuters prenosi da turski Telegram kanali povezani sa bezbednosnim službama i ukrajinski mediji izveštavaju da je u skladištu municije u bazi izbio požar nakon ukrajinskog vazdušnog napada, uz napomenu da samostalno nije mogao da potvrdi te informacije, prenosi Tanjug.